Evo Nikola, dakle, lepo ovo danas da se družimo ovde. Kakvi su vaši generalni utisci po pitanju svega ovoga i ove organizacije? Nama zaposlenima u Crvenom krstu Beograda je ovo omiljeni program. Mi imamo mnogo programa i mnogo ugroženih kategorija kojima pomažemo, ali nekako nam je ovo najomiljeniji i svima nam je puno srce kada vidimo osmehe ove dece koja to ne znaju da sakriju i koja su potpuno realna i oni održavaju zaista pravu sliku onoga što se ovde dešava. Crveni krst Beograda je protekloj godini uspeo donacijama Beograđana da prikupi 2.900.000 dinara. Insertovali smo preko 800.000 uplatnica uz račune Infostana i negde oko 5.000 građana se odazvalo našem pozivu i uplatilo je sredstva koja su omogućila da sada na zimovanju bude 93, ukupno sa svim vaspitačima, i bili su 182 na letovanju negde u avgustu u Mitrovom polju. Apelujem na sve Beograđane da pomognu ovaj program koji je zaista divan. Videli ste koje su reakcije dece i da što veći broj nas donira, pa makar i 50 dinara, u velikoj igri brojeva to na kraju bude dovoljno da veliki broj dece možemo da pošaljemo na letovanje i na zimovanje u ovoj godini. Ja mislim, nešto sam sa Bokije pričao, čini mi se putem sajta može, jel da, isto da se... Naravno, ne moraju građani da čekaju uplatnice uz Infostan. Na našem sajtu su sve moguće informacije kako možete postati donator i ono što želim da naglasim je da apsolutno sva sredstva koje uplatite za naznakom za oporavak dece idu u tu namenu i mi ćemo ih u toj nameni iskoristiti. I koliki je zapravo odziv ljudi? Mislim, koliko su ljudi voljni da pomognu uopšte u ovakvim situacijama? Upravo želimo uz vašu pomoć da prikažemo ono što je krajnji cilj i krajnji rezultat svih tih donacija i da animiramo da što veći broj ljudi bude donator i da zaista odziv nije do sada bio neki preterano dobar, ali se nadamo da ćemo u nekom narednom periodu uspeti da to popravimo. Beograđani i uopšte građani Srbije su izuzetno human narod i ja odbijam da verujem da je bilo ko drugi humaniji od nas, samo je prosto potrebno to lepo predstaviti i siguran sam da će rezultat biti zadovoljavajući. To je tako.